Novosadski razgovori sa Zoranom Kneževićem. Novosadski razgovori sa Zoranom Kneževićem. Poštovani gledalci, počinjemo serijal podcasta pod nazivom Novosadski razgovori, koje za Društvo novinara Vojvodine realizuje Zadruga Medija Kult. Naš današnji gost je gospodin Zoran Bugarski-Blica. Ja, kako volim da kažem, čovek tambure, čovek muzike, čovek Novog Sada, čovek Salajke. I meni je zaista velika čast što evo u ovoj prvoj emisiji imam čast da te ugostim i da razgovaramo o Novom Sadu, o tamburi i o nekim divnim stvarima koje zaista ovaj grad ima onako na izvolte i koji ima dugu tradiciju svega lepog. Ja mislim da je tamburaška muzika i tamburaši ovoga grada da je zaista nešto sa čime treba početi ove novosadske razgovore. Pa da ja ne bi davao neki uvod o vama, gospodin Bugarski, voleo bih da se vi predstavite, znači spomenuo sam Salajku, tamburicu, mislim da je to dovoljan ovako light motiv da krenete sa nekom vašom pričom, kad ste spoznali tamburu i kako je danas doživio. Hvala Zorane na ovoj lepoj najavi, pozdravljam tebe i sve gledalce i slušaoce. Pa upravo tako kao što si rekao, i dan danas ja još živim na Salajci, nisam se još preselio, a eno sad ruše nam Salajku polako, pa valjda će doći red i na nas da se negde drugde selimo, ali dobro, to o tom potom. Moj pokojni deda Đorđe Bugarski, on je bio berber po zanimanju i na uglu naše kuće, u Koste Šokice i Temerinskoj, se nalazila njegova berbernica, gde su svake nedelje popodne se okupljali tamburaši, kolozanatlijske omladine su se oni tad zvali, svirali su dosta u zanatskom domu, a vežbali su berbernici kod mog dede i to su uglavnom bili sve stariji ljudi, zanatlije i učitelji i tako dalje, da bi njih redovno posećivao opet naš komšija, a za tamburu je bio veoma značajna ličnost i dan danas je ostao kao ličnost značajan u tamburaškom pokretu. To je bio Čika Sava Vukosavljev, koji je živeo u Temerinskoj ulici, malo u šrek od naše kuće. Onda sam ja kao dete imao priliku malo to da slušam i deda se naravno trudio da prenese ljubav prema tamburi kod mene i to je dobro uspelo. Tada su me odveli u Kulturno-umetničko društvo Svetozar Marković u Novom Sadu na Podbari i u startu sam imao odmah dobre učitelje i ceo moj, u stvari, taj period dok sam učio sam imao jako dobre vrsne učitelje koji su sačuvali tu ljubav u detinjstvu kod mene i unapredili da bi se ja danas bavio profesionalno tamburom. Od 2000. godine sam stalni zaposleni član Velikog tamburaškog orkestra Radio televizije Vojvodine. Od 1995. godine do 2017. sam vodio jedan od najboljih tamburaških sastava u Vojvodini, to je bio ansambl Zorule koji sam sam i osnovao. I Centar tamburaške kulture koji danas okuplja blizu 90 članova kroz 4 sekcije našeg udruženja koji postoji već 6 godina. Tako da sam s tamburom od jutra do sutra, što bi rekli. Pa jeste, to je zaista onako, ja mislim da ste vi, Zorane, pravi čovek za ove naše novosadske razgovore i za ovu temu o tamburaškim pričama. Evo sad u ovoj samoj najavi i uvodu ste rekli zaista toliko toga urađeno za nekih, kako se zove, 40 i koju godinu. Da. Neko to ne uradi za čitav svoj život i za ljudski vek. Zaista, kroz sve ovo što ste naveli, Kulturno-umetničko društvo i ansambl Zorule i Centar tamburaške kulture, a da ne kažemo i Veliki tamburaški orkestar, je zaista, ste prošli sa dosta ljudi, ste imali prilike da se upoznate, da sarađujete, da svirate. Ko vam je od tih starih
tamburaša onako bio uzor i od koga ste mogli najviše da naučite? Ja iz priča znam da vas porede dobri tamburaši, da vas porede da ste vi možda pravi jedini naslednik Janike Balaša. Sad, da li je Janika taj koji je vama bio neki uzor ili neko od tih... Jeste, još u mom ranijem detinjstvu kad sam počeo da sviram, Jelena Obat Štitaroci i Zdenko su radili sa nama u Markoviću i uvek su nas i vaspitavali da slušamo dobru, kvalitetnu muziku što se tiče tambure. Da slušamo starogradsku muziku, romanse, dobru narodnu izvornu i tako dalje. Da bi kasnije, kad sam se malo hteo bolje usavršavati, imao sam priliku da profesor Ivan Sabo radi sa mnom i profesor Zoran Mulić, od kojeg sam učio više što se tiče teorije, harmonije i tako vezano za orkestar, kako raditi sa orkestrom, oko aranžiranja i svega toga. Svi su nam davali tu poruku da se nikad ne odreknemo te naše stare, dobre, poznate tamburaške muzike. Tako da je meni, ono što kažu, ne valja imati idola, ali ja opet kažem, valja ga imati, ali samo jedan period dok je to potrebno. Zaista jeste, Janika Balaš mi je bio idol. Volao sam da slušam snimke, sve gde je Janika sa 8 tamburaša snimao. Najviše to bilo muzika koju je u stvari i pevao Zvonko Bogdan i drugi pevači, ali najviše sam i Zvonka volao da slušam i veliki tamburaški orkestar Radio Televizije Vojvodine. Tako da kad se to usadi, to slušanje i ta muzika i repertoar, onda to posle iz vas ne može tako lako da ode. A posebno u današnje vreme to znači, jer možemo lako da se sačuvamo od ove novokomponovane i komercijalne muzike koju u stvari ja teže usvajam, a baš zato što smo u detinjstvu i u mladosti se mogli dobro naslušati i nasvirati dobre i kvalitetne muzike, koja, moram da napomenem, nažalost, u ova sad neka vremena nestaje. Prvo što nemamo dovoljno dobrih i kvalitetnih orkestara, ne samo u Novom Sadu, nego i mnogo šire kod nas u zemlji. Svelo se na svega nekoliko zaista pravih profesionalnih orkestara, a u amaterizmu, sa druge strane, izumire taj hobi. Deci je danas više interesantno nešto drugo, najpre internet, igrice i tako dalje, i onda svo to svoje slobodno vreme kada predaju na te neke druge aktivnosti, nisu toliko okrenuti tamburi. Ispašće da ja sad pričam kontradiktorno, ja imam 30 i nešto učenika u Centru tamburaške kulture, ali kada imate informaciju da sad trenutno u gradu Novom Sadu jedino to ja radim, u amaterizmu govorim, i da je to Novi Sad koji Na 400.000. jeste, to je zaista malo dece. Ja ne bih voleo da ostanem sam, voleo bih da ima mnogo više ljudi koji bi se bavilo s time da se tambura vrati u kulturno-umetnička društva, jer tu deca ne samo da uče da sviraju kada pričam o tamburi. Tu je zdravo druženje, zdrava okolina, oni putuju, upoznaju se sa našom kulturom i tradicijom koja je duboko vezana za naš narod, sa običajima, uz folklor, uz pevanje, uz horske aktivnosti, uz tambur, uz narodni orkestar. Sve je to veoma bitno da bismo sačuvali taj neki naš, ajde da kažem, identitet kada je u pitanju muzika. Ja sam posle Kulturno-umetničkog društva Svetozar Marković jedan period proveo u akademskom društvu Sonja Marinković. Spomenuo sam već profesora Ivana Saboa. Tamo smo isto izuzetne rezultate postizali kada su u pitanju i koncerti, razne smotre, festivali, i već tada sam ja sa orkestrom Zorule počeo da nastupam. 1995. godine smo moj kolega Zoran Antonijević i ja osnovali tamburaški orkestar Zorule. I on je Zoran i ja sam Zoran. I sad svi misle da je Zorule zbog nas dvojice. Međutim, nije. Moj stric je svirao u orkestru sa Karlovčanima i njihov orkestar se zvao Zorule. Pa sam ja onako kao klinac, kao dete, našao kod njega u koferu od tambure one nalepnice koje se lepe na kofere ili gde, kao reklama, gde je pisao tamburaški orkestar Zorule sa svim njihovim brojevima telefona.
Da sam ja uvek maštao, eto kako ću ja kao moj strikan jednog dana imati tako orkestar i da će se zvati Zorule, zaista to jeste tako. Onda smo se okupili nekoliko nas, pošto smo Zoran Antonijević i ja bili jedna veza između naših tada drugara, sada prijatelja i kolega, iz KUD-a Svetozar Marković i Akademskog kulturno-umetničkog društva Sonja Marinković. Nas 7 se okupilo i počeli smo zajedno da vežbamo, da radimo. Tada su nam dosta pomagali profesor Ivan Sabo, Žika Stepanov, to je otac od jednog našeg kolege, Žarete Stepanova, koji je svirao Begeš, bas je svirao u orkestru. On je danas veoma uspešan glumac u Beogradu, živi i radi, ali i nastavio da se bavi muzikom. Jako lepo peva i veoma mu lepo to pristaje. Tako da su nas oni dosta pomagali i iz Radio Novog Sada su tada dolazili povremeno pokojni Cveta Sladić Čiča, koji je tada već bio šef orkestra i koncertmajstor. Došli su po pozivu Žike, Ivana da nam nešto malo pomognu. Šime, basista, Cicko i tako dalje. I onda smo mi mi kao klinci, kao mlađi, poznajemo te likove sa TV ekrana, jer smo već pratili rad orkestara, pošto smo i mi u tome, pa smo uvek hteli da i mi jednog dana tako nešto postanemo. Eto, lepo je da se to zaista i ostvari. Jeste, evo sada ste ispričali tu priču. Ja recimo, eto, nisam znao, ja sam bio ubeđen da je Zorule zbog Zorule. Da. Ali eto, da za naše gledalce, eto, imaće priliku da zaista saznaju pravu istinu kako je Zorule dobilo ime i evo kako je nastalo. To su ti neki prvi počeci, znači to je bukvalno onako prvi tamburaški koraci. Jeste. Ulazak u profesionalne vode, znači sve te preležane dečije bolesti, te tamburaške muzike i tamburaštva. Krećete sa ansamblom Zorule. Ispričajte nam tih 20 i nešto godina, tu sigurno ima nekih zanimljivih priča. Kako da ne? Jedan deo života je proveden i sa tim ljudima, i sa Zvonkom, i sa Đorđetom Balaševićem. Jeste. Znači, ja mislim da ima tu nešto što bi bilo interesantno za naše gledalce. To je sad, teško je to setiti se svega odjednom, ali evo, mogu da kažem da je zaista to jedan jako lep period mog života. Puno turneja je kasnije bilo kada smo sazreli kao orkestar. Mi smo voleli da pratimo takmičenja. Sva takmičenja koja su postojale u zemlji smo mi tada posećivali. I sad, mislim, mogu slobodno da kažem i da pohvalim rad svih tih ljudi u orkestru. I da god smo bili, smo osvojili prve nagrade. Znači, visok kvalitet sami smo to sebi zacrtali da se... Sami ste sebe terali da budete... Istina je da nije samo važno imati nagradu, da je važno i učestvovati, jer smo mi posjećivali razne drugog tipa manifestacije i memorijale i susrete i humanitarne koncerte i tako dalje, gde smo imali priliku da upoznamo i druge orkestre iz drugih krajeva, razumete? Kao što je recimo na festivalu Bisenice Anike Balaža, svake godine su nam dolazili u goste orkestri iz Hrvatske, Mađarske, Rumunije, Crne Gore, Republike Srpske, gde god ima tambura da se svira, i Slovenije, dolazili su. I mi smo sklapali tako prijateljstva, vremenom se to počelo i sarađivati, tako da smo mi počeli da putujemo, da odlazimo. Dobar period, dobrih 10 godina, možda i više, ansambl Zorule jeste. Svirali smo i privatne zabave i sva to je odsvirano, jako lepih i slava, banketa, ali onda je to sve opet bilo drugačije i firme su proslavljali, imali dan firme, pa onda 8. mart smo svirali od 5. do 10. marta. To kad krenu rezervacije, to je nekad zaista, i mi smo, eto, drago mi je da smo sve to prošli. Danas toga nema zaista. A pazite, to je juče bilo. Da sad ja pričam da imam sad 100 godina pa da pričam pre 50 godina. Ne, to je juče bilo. Gubi se to sad zaista, ali dobro, neka druga vremena su i... Tako da mi smo dosta se trudili da budemo vredni, da radimo, da stvaramo, puno smo putovali,
Austrija, Italija, Nemačka, Mađarska, to nam je bilo kao kod kuće da putujemo. Malo pa smo u Beču. Dobrih 13-14 godina smo svake godine u Beču priređivali program za Srpsku pravoslavnu Novu godinu, pa Svetosavski bal i tako dalje. Posle se javljaju saradnje sa velikim imenima sa naše estrade. Voleo bih da spomenem gospođu Merimu Njegomir, zatim neprikoslovenog vokalnog solistu narodne muzike, pokojnog Cuneta Gojkovića. Njega smo nekoliko puta pratili. Od mlađih generacija Vesna Dimić, Biljana Petković, Nenad Gajić, Rambo Amadeus, s njim čak ima ta čuvena njegova pesma Rakija, koju smo snimali za potrebe radio televizije Vojvodine za jedan ovogodišnji program koji je radio gospodin Bogica Mijatović. I eto, to je ostalo onako i dan danas na YouTube-u jedan od najslušanijih. Malo iskače iz ovog našeg štofa, što bi rekli, ona malo je u stilu Rambo Amadeusa, ali divne saradnje, Ekstra Nena, gospodin Milan Prunić, Anđelka Govedarović, sve su to veliki profesionalci, velika imena, ljudi vrlo važni i bitni u ovoj profesiji u kojom se ja nalazim. Naravno, Zvonko Bogdan, sa kojim smo imali saradnju najviše preko orkestra radio televizije Vojvodine i eto sad, nažalost, pokojni Đorđe Balašević. Ja sam s njime radio sa ansamblom Zorule, ja lično sam radio blizu 11 godina. Jedno lepo iskustvo, obišli smo celu bivšu Jugoslaviju, prelepi koncerti, njegova muzika, iskustvo u snimanju filma, kada je to Đole radio sa nama. Poklanjao nam je veliku pažnju i tad smo mogli puno toga da naučimo što se tiče muzike, orkestracije, posebno kada je u pitanju zbližiti tamburaški zvuk sa ostalim instrumentima iz benda, kao što je klavir, kao što je električna gitara ili bubanj ili šta je sve već bilo, saksofon, harmonika, violina. Tamburaški orkestar koji smo mi gajeli, koji je bio po upravo poređenju sa 8 tamburaša Janike Balaže, je čisto tamburaški sastav. Od prima do basa, sve kako treba da ima, troglasno sviranje u lagama bas primova, tako da onda smo kod Đoleta to malo imali taj neki izlet da se to lepo spoji sa bendom i tu nam je puno Đole pomogao. Imao sluha, mislim apsolutno, kako da ne. Možemo reći da je legenda. Kako da ne, jest. Zaista čovek koji je proslavio i Novi Sad i Salajku i apsolutno, da kažemo čitavu Vojvodinu i Srbiju i tih 11 godina saradnje koji su onako verovatno, što kažete, da ste otišli na neka mesta i da ste imali koncerte pred N broj gledalaca. A znate šta sad kada... Velika iskustva, jeste, velika iskustva. Teo bih da spomenem i grupu Legende sa kojima smo dosta sarađivali. Nekoliko zajedničkih koncerata smo imali u Sava centru u Beogradu i u Novom Sadu na Spensu. I drugi bendovi, maestralni bend koji je vodio moj kum i sa horovima novosadskim, sa horom Kuda Svetozar Marković, sa horom Zmajovine gimnazije. Sada ja onako pokušavam da se, sigurno ću zaboraviti nekog pa da ne namerno, nego jako lepa iskustva. I onda se stvorio jedan period kod nas kada sam ja u stvari rešio da moram da presečem gde ću na koji put da idem. Kod mene se stvorila velika gužva, ne samo što se tiče tambure, nego angažmana. Jer ja sam već tada u tom periodu, još dok sam radio i sa gospodinom Balaševićem i ansamblom Zorule, u RTV-u sam svaki dan. Nedeljom sam putovao u Rumuniju, u Savez Srba u Temišvaru. Dobio sam poziv od njih, od naše gimnazije, Dositej Obradović, da radim sa decom. Ja sam tamo već 5 godina i radim 2 razreda, tamburaška sekcija. Oni se trude da to prenesu na decu. Jer počelo i kod njih već da jenjava, da se gubi
tamburaška muzika u starijim generacijama, da je sve manje tamburaša i tako dalje. A taj deo Banata je vrlo specifičan i poznat da su uvek negovali tamburašku muziku. Kao i ovaj deo Mađarske od Čanada, od Rumunije pa sve do Mohača, Pečuja, to su sve uglavnom tu se svirala tambura. Tako je otud i saradnja sa Deščanima mojim iz Mađarske, kod kojih vrlo rado odlazim kad god je potrebno da se nešto uvežba. Znači vi ste internacionalni tamburaš. Da. I na prostore Vrlo, Balkana, jeste. Tako da, onda sam u tom periodu ja morao da negde sebe smestim gde mi je ne samo ugodnije i gde neću gledati opet samo sebe, nego prosto je postalo mi je naporno i teško da se ja organizujem. U tom istom mom periodu razmišljanja da sve to uradim elegantno i u dogovoru sa ljudima, desio se jedan problem putem sada tih mreža. U pitanju je Facebook. Ja sam lično imao jedan peh sa kolegama iz Hrvatske i to mi je dalo onako jednu eksploziju da ja to što pre rešim. Tako da sam 2017. godine orkestar koji sam osnovao i vodio, dosta se tu članova i menjalo, tako da redovno sam bio u orkestru Zorule. Ne postoji jedan nastup za 20 i nešto godina da ja nisam nastupao. Ni jedan nastup. I tad sam rešio da napustim taj sastav ansambl, zato što me počelo to umarati. Ne da sam stavio pošto ja sam vagao, pa on kaže ti vagaš stalno u horoskopski znak, ali prosto ne možete biti ni svuda. Vraćam se, spomenuću opet to, zaista je potrebno da nas ima više koji bi radili sa decom, koji bi radili, razumete, ne idem ja u Temišvar i Desku i u centar samo zato što ja to volim, nego što nema rukovodilaca, nema ljudi. Znate, u tamburaškoj muzici jedno je biti tamburaš, pa sad onda da li je to tamburaš amater koji se iz hobija time bavi, iz ljubavi, tako dalje, ili je to opet tamburaš profesionalac. Tako i isto, postoje rukovodioci za velike sastave, za male sastave, koji bi to radili, oni moraju da uče da to rade. Bez edukacije i usavršavanja apsolutno nema nikakvog napretka i ne može se ići, ne može. Jer svi mi u nečemu dođemo do neka granice. I onda onda se to malo stagnira, onda to počne da opada. Da se to ne bi dešavalo, mora se, pa to je u svim branšama je to tako, to nije samo ovde. Tako da, ja sam sada najviše aktivan u Centru tamburaške kulture u Novom Sadu, koji smo osnovali pre 6 godina. Osnovao ga je veliki tamburaški orkestar Vasa Jovanović, koji sam opet ja osnovao u Kulturno-umetničkom društvu Svetozar Marković. Hteo sam mom društvu u kom sam počeo da učim, da se na neki način odužim i onda sam tamo osnovao veliki orkestar koji je stvarao zaista isto lepe rezultate. Festivali, takmičenja, koncerti, turneje. To se dešava za vreme Zoruleja? Jeste. Još ste... Jeste. Tako je. Još radite sa Balaševićem? Jeste. Osnovali smo ja sam osnovao taj orkestar Vasa Jovanović, a članovi orkestra Vasa Jovanović zajedno sa mnom i sa još nekoliko ljudi koji smo pozvali, osnovali smo Centar tamburaške kulture koji danas ima 4 sekcije. Predsjednik našeg udruženja je mladi gospodin Dušan Marić. Tu nam je čika Sava Katić koji je kod nas u Skupštini, doktor Aca Kiralj, Dušanka Marković, Kustos, jeste, okupljamo tamo ljude. Ima nas blizu 90 članova aktivnih. Najmlađa sekcija je, deca su od 6-7 godina, imamo 2 grupe dece i to smo nazvali škola tambure Sava Vukosavljev. Razgovarali smo sa članovima porodice da dobijemo saglasnost da naša škola tambure nosi ime čuvenog čika Save Vukosavljev koji je bio kompozitor, pedagog, dirigent, osnivač velikog orkestra radio televizije Vojvodine, jedna eminentna i značajna ličnost u tamburaškom pokretu.
koji je zaista vredan i te pažnje, da mlađe generacije odmah znaju ko je on, tako da smo, što kaže, krstili školu tambure sa njegovim imenom. Omladinski tamburaški orkestar, to su srednjoškolci, nosi ime po Marku Nešiću, opet našem sugrađaninu, čuvenom kompozitoru koji je bio zaista bitna karika u tamburaškom pokretu svog vremena, jer je pisao u duhu naroda. Malo ko zna da je Marko Nešić napisao neke od naslova, kao što su Đuvegije gde ste daste, Ajd na rogalj momče, Neven kolo, Da zna zora, Idem kuća već zora i tako dalje. Mislim, pregršt preko... Naš čuveni Novosadski Podbare. Jeste, preko 300 naslova, to znam, da je Čika Marko napisao i komponovao, da bismo takođe jednu takvu ličnost sačuvali i ponosili se time. Mi smo Omladinski tamburaški orkestar nazvali po njegovom imenu. Veliki tamburaški orkestar Vasa Jovanović je dobio status od grada Novog Sada da se zove Gradski tamburaški orkestar Vasa Jovanović. Tu su uglavnom sada već sve radnici. Pre 6 godina su bili studenti, sada su to radnici. To je orkestar koji broji tako oko 35 članova. Aktivnih je uvijek do 30. Kad sam napomenuo radnici, to su sada mladi ljudi koji se možda i vraćaju tamo odakle su došli, jer tu je najmanje Novosađana. Tako sam ja i na preporuku jednog mog dobrog kolege tamburaša Bojana Iličića. Ajde, kaže, da nas okupiš, ajde, ti možeš, ajde, skupi nas u Novom Sadu da vežbamo. On inače svira u Orkusu sa svojim orkestrom. Pa ajde, treba nam jedno veče da mi nešto vežbamo. I ajde da probamo. I zaista okupilo se u startu već nas 10-ak. Onda su to čuli studenti koji su došli u Novi Sad, a poneli sa sobom tamburu, jer su učili da sviraju tamburu. Jest. Iz Sombora, iz Bačkog Brega, Monoštra, iz Šida, iz Bačke Palanke, iz Kikinde, iz Kaća, iz Futogane, mislim, sa svih strana. I to je taj orkestar dan danas koji postoji, Vasa Jovanović, u našem Centru tamburaške kulture. Onda s vremenom jedan od roditelja koji dovodi svoje dete kod mene u školu tambure, mada u stvari sad njegov sin Ognjen je već u omladinskom orkestru, on kaže meni, gospodin Joca, ajde, kaže, Brico, da ti probaš nas starije, već kad tu sedimo, kad čekamo decu da nas upe. Ja kažem, ljudi, ja nemam zaista toliko vremena, ja ne mogu toliko. Pa nemoj, ajde da probaš, pa ajde da se, pa mi volimo to, pa neće to tebi puno uzeti vremena, ajde, ja poslušam njih. Sada u toj grupi veterana ima ih preko 20 članova i to je jedan orkestar sada. Jeste, onda su se priključili i stariji tamburaši koji su svirali nekad. Ima tu svega, to je jedna divna priča. Moj prvi šef, kad sam došao u orkestar Radio televizije Vojvodine, spomenuo sam ga, pokojni Cveta Sladječića. On je bio meni veliki uzor. Bio je legenda tamburaške muzike, posebno kada je u pitanju stil. Stilska svirka. Čiča je znao zapravo da odsvira srpsku pesmu iz Bačke, Srema, Baranje, Banata, Šumadije, Čardaše, druge od manjina, šta god da Čiča je tu bio neprikosloven, a kako i ne bi bio kad je ceo svoj život podario tamburaškoj muzici, bio stalni član orkestra Janike Balaže. Vrhunski muzičar je obrazovan, koji je dugo godina bio i koncertmajstor i koncertni solista i tako dalje. Ja sam teo da se odužim njemu, da njegovo ime ostane, eto, na neki način i u krugovima amatera upamćeno, tako da sam grupu veterana nazvao Tamburaški orkestar Cveta Sladječića. U toj grupi veterana ima ljudi raznih profila i profesija. I to nam je također veoma značajno i drago da mogu zajedno da sede, recimo, kod nas svira jedan sudija. Sudija i
krojačica recimo. I ne znam sad ko sve tu, Čika Bata koji je slikar, koji je umetnik. Onda ljudi koji se bave građevinom, inženjeri, svega toga. To hoću upravo da kažem, da ta tambura i tamburaška muzika nemaju, nikad nisu ni imale granice. Granice su opet stvar koju izmišljaju ljudi, a kamoli muzika da se time bavi, ne. Naravno da se trudimo svi da kod nas u udruženju negujemo ono što je zaista bukvar tamburaške muzike, to je ta naša narodna, prava, izvorna tamburaška muzika, starogradska muzika, romanse, ali odlazimo i u druge pravce i vidove muzike kao što su recimo sevdalinke, kao što je neka makedonska pesma, dalmatinski i sve to. Veliki orkestar Vasa Jovanović svira i ozbiljnu muziku. To su i ozbiljniji svirači, veoma nadahnuti, dobri, tehnički dobro stoje. Tako da izvodimo mi i Brahmsa, i Beethovena, i rusku literaturu, zahvaljujući opet ljudima kao što je naš profesor Zoran Mulić, koji piše upravo, koji aranžmane nam uvek poklanja i onda i razmena, znate, i sa drugim orkestrima. Dosta smo razmenuli i puno dobili nota od Stipana Ramazovića iz Subotice. Ta škola, subotička škola je... Apsolutno. To je uzor. To je možda, ne možda, nego zaista najjača škola. Ne samo kod nas, nego i šire, da se spomene. Dugo godina rade, dobru tradiciju imaju, izvrsne pedagoge. Da, imao sam čast, eto, radeći na toj knjizi gde ste mi vi pomagali, na toj knjizi Tamburaške priče iz davnina, i zaista da upoznam te divne ljude i Subotice i Sombora i iz čitave Vojvodine, i zaista vidim da to što ste rekli da tambura nema granice, da su tu ljudi bez problema, tu se ne gleda ko je Srbin, Hrvat, Mađar, Makedonac, Slovak, uopšte... Kod nas u orkestru je danas tako, i u Centru tamburaške kulture i u orkestru Zorule toga bilo. Da, zaista, ne gleda se to i ne treba se ni gledati. To je po meni ovako, još pogotovo što danas učite decu i rad sa mladima, da uopšte je totalno nebitno i da uče da sviraju sve dobre tamburaške stvari, ne samo tamburaške stvari, nego muzičke stvari koje su zaista vekovima se slušaju i neguju, da treba učiti tu decu da sviraju i što kažete i Brahmsa i dalmatinske i makedonske i sve, a ne se samo ograničiti na prostoru gde živimo. Evo sad vidimo da je pre neki dan tambura napokon dobila mesto u Srbiji, da je uvedena i vi ste jedan od pokretača toga da tambura bude nacionalni instrument, da tambura bude i kako čujemo i kako vidimo, tambura je postala nacionalni instrument. Sad je uvedena praksa rad, što se toga tiče. Hoćete to da spomenete? Da, ako možete to da... Tu se puno se zalagao Aca iz Kikinde, Aleksandar Antunović. Koji je u muzeju Vojvodine. Jeste. I tim ljudi koji je s njime radio, oni su se zalagali i izašli su rezultati, tako da sad možemo da im čestitamo, a i da se pohvalimo da smo i mi u neku ruku tu doprineli. Da, to je u pitanju da se uvede praksa, šta je rad u muzičkoj školi, kako se treba raditi, a šta je rad u amaterizmu, ono čime se ja bavim kada su u pitanju mladi tamburaši. I to je veoma značajno to da možemo da kažemo da imamo, da je to samim tim dobijamo epitet da je tambura naš nacionalni instrument. Što i jeste istina. Jer ako se sećate, Zorane, da smo, dok ste pisali vašu knjigu, kada smo se sreli, da smo otišli u Čerević. Da, gospodin Milorad Lonić, naš koreograf i veoma značajna ličnost u folkloru uopšte, koji vodi jedan od najboljih ansambala u Srbiji, to je folklorno društvo, odnosno ansambl Vila. Jednom prilikom mi je rekao da se u Čereviću nalazi jedna od najstarijih tambura
prostora ovih naših, panonskih ili kako god da kažemo. Da ih nazovemo. Ja sam zaista odmah u to poverovao, jer poznajem gospodina Lonića koji se bavi, od kad ga znam, a i stariji od mene, bavi se istraživanjem, on puno toga istražuje i piše što se tiče naših običaja, tradicije, folklora, koraka, svega onog što je vezano za čoveka ovih prostora. To je vrlo interesantno da kod Lonića se tu puno može naučiti i čuti. Odmah sam mu poverovao na to, vama prenesem tu informaciju da bismo mogli da odemo u Čerević. I eto, zahvaljujući vama, uspeli smo da dođemo do tambure, jer ste vi zaista i uspeli da dođete do ključeva zavičajnog muzeja ili već kako se... Svedoci smo jeste. te priče. Drago mi je i zbog toga da ta tambura tamo postoji, odnosno tambura Jovana Milenka Grčića, koji se s njom služio dok je pisao muziku na svoje opet tekstove koje je, znamo, posvetio Mileni. I drago mi je da je tambura, da piše u njoj u futogu, odno futok, kako se izvalo i pisalo u tom periodu, 1798. godina, to pamtim, da piše unutar tambure. I to je dobro da znamo i da nam to bude dobra informacija da se tambura tu napravila i da je ostala tu, odnosno preko Dunava je stigla u Čerević. To je ono što ja uvek volim da spomenem na vašim promocijama, a to je zaista istina, da nam je to dokaz da tambura 200 godina ovde postoji. Pa samim tim je i logično sad da se vratimo na ovo što je Aca učinio sa svojim timom. Logika kaže sama da je to nacionalni instrument. Ako nešto 200 godina postoji u narodu jednom, naravno da i frula, i gajde, i gusle su sve to. Na ovim prostorima, apsolutno, tambura to zaslužuje. Meni je drago da smo eto, čitavu tu priču nekako, i jaci smo, ako ja slobodno smem da kažem, da smo ih nekako naterali sa tom našom akcijom i sa tom pričom o Čereviću, o zavičajnom muzeju u Čereviću, da smo ih naterali i da smo ih nekako primorali da ozbiljnije razmišljaju i o toj tamburi. Ja malo mi smete kad kaže vi ste pronašli tamburu, nismo mi pronašli tamburu. Tako je. Tambura stoji tamo možda 200 godina u Čereviću, samo smo možda dali neki mali vetar u leđa da zaista stručni ljudi, mi smo uradili ono što je do nas. Mi smo ih primorali i obavestili da se tambura nalazi tamo i da sa tom tamburom treba nešto uraditi. Evo, kao što vidimo, to ide u nekom dobrom smeru. Tako je. Meni se sviđa ona anegdota što pričate na promocijama, kad su vas Čerevićani posle mog gostovanja na televiziji, kad su vas zvali, šta su vam rekli? Jedna gospođa, nije ona mene zvala, ona je došla do mene, do Centra tamburaške kulture. Inače, gospođa je iz Beočina. I dođe ona kad su veterani. Kaže mi da ceo Čerević i pola Beočina pričaju, a mislim, žene, znate kako, vole da pričaju. Kad smo bili zajedno tamo, izašlo je u medijima, vi ste dali to u medije, da smo na tragu jedne od najstarijih. Mi nikad nismo tvrdili najstarija. Nećemo tvrditi, ali nije ni to bitno. Mislim, jedna od najstarijih sigurno jeste. I sad, kaže gospođa meni, vi ste bili i procenili ste, kaže, tamburu da vredi 2 miliona. Uopšte mi nismo ništa ni procenili, niti pričali o tome. A ja nju pitam, pa čega 2 miliona? Kaže ona, eura. Evo, rekao, to sad moramo brzo da javimo tamo, da se to sve blindira, da se sačuva, da nestane tambura. Tambura se nalazi i dalje u muzeju, u gradu, jer se radi na njoj ekspertiza. Apsolutno, i to sad treba da se time dokaže. Ja verujem da će to biti uskoro gotovo. Sad ono što nam stvarno fali, imamo
toliko lepu, da kažemo, muzičko-tamburašku istoriju. Imamo jedan od najboljih orkestara i jedinstvenih orkestara u svetu, to je naš orkestar Radio-televizije Vojvodine. Pazite, vi to nemate u Moskvi, nemate u Japanu, nemate u to ima u Novom Sadu, kao takav orkestar. Bivša Jugoslavija, negovalo se to, pa je bilo, i dan danas postoji i u Zagrebu i u Novom Sadu. U Sarajevu, u Titogradu, odnosno Podgorici, u Beogradu su se ti orkestri, kao i u Osijeku, ugasili. Govorim o profesionalnim radijskim, odnosno medijskim orkestrima koji su pratili, koji su služili za medije. Svega se svelo na 2 orkestra. Ali da se vratim na priču na Novi Sad. Još uvek u kulturno-umetničkim društvima negujemo ovo sve. Fali nam muzej tambure. Ja sam zaista imao priliku da posetim opet, zahvaljujući gospodinu Balaševiću, zajedno smo bili orkestar i bend, svi, Đole nam je to sa zadovoljstvom sredio, da posetimo muzej tambure u Slavonskom Brodu. Oni su zaista jako lepo napravili to. Od fotografija, od ploča, od starih instrumenta, sve što se može, što je vezano za tamburu i sama tambura kao instrument, izložiti. To nam fali u Novom Sadu. Ja se nadam da ćemo nešto pokrenuti po tom pitanju, ali mi u Centru tamburaške kulture za sljedeću godinu, za Evropsku prestonicu kulture, učestvujemo u jednom projektu koji se zove Rogalj. Mi ćemo u maju mesecu dati programe u Kovilju, Kaću i Novom Sadu. Hoćemo da oživimo Rogalj. Kako je to nekad bilo. Objasnite našim mlađim gledalcima reč Rogalj. Mi stariji znamo, ali za mlađe gledalce... Pre toga ću mlađima reći korzo. Korzo je gde se okupljaju ljudi, odnosno mlađe generacije, da se upoznaju. Naravno da se i na korzu svira, ali to je sad u ovo vreme. Eno, Kej Novosadski se pretvorio u korzo, jel? Ovi mlađim generacijama. Jeste, i to je jako lepo. Zajedno su, druže se, upoznaju se. A Rogalj je nekad bio, na Roglju se pevalo i igralo. Znači, to je bilo, opet, nije kao korzo, ali je to zabava. Znači, na Rogalj se zaista odlazilo. Izlazilo se na Rogalj. Izlazilo se da se igra. I opet, mladi su bili sa mladima, stariji opet sa strane. Deca koja su dolazila na Rogalj su igrali igre svoje koje su, učili su ih i to one igre, dečije igre, govorimo o Trule kobile, Šantiškole, Lastiša, Školice, sve tih igara. Mi ćemo to sad sve raditi u školama, Kaću, Kovilju i Novom Sadu i prezentovati. U osnovnim školama će to da se rade radionici i to ćemo da prezentujemo u delu našeg projekta Rogalj za Evropsku prestonicu kulture, gde predviđa se da će nas svirati blizu 100 tamburaša i bit će oko 300 i nešto ljudi obučeni u nošnje folklor. Dolaze nam gosti iz Temišvara, iz Deske, ansambla Vila iz Novog Sada i sva društva koja su u Kaću, Kovilju i Novom Sadu, kulturno-umetnička društva, uzimaju učešće na toj manifestaciji. Tim povodom hoćemo da napravimo i u našim prostorijama Centra tamburaške kulture jednu sobu, spomen sobu za tamburu. Ne možemo to nazvati nikako muzej, ali hoćemo da krenemo jednu lepu priču i temu, opet da u dogovoru sa kolegama, saradnicima, da napravimo nekoliko tribina u gradu Novom Sadu, da pokrenemo priču da se napravi muzej, odnosno da nam grad Novi Sad negde obezbedi mesto za tako nešto ili u postojećem muzeju ili negde drugde. Zašto vam to kažem? Zato što postoji tambura Marka Nešića koja se nalazi u muzeju. Imamo 100 Isidora Bajića. Imamo od Čika Save Vukosavljeva veliku uspomenu i zaostavštinu. Od Vase Jovanovića, da ne govorim da kompletno njegova arhiva rukom pisano, nalik perom je to pisano na staroj hartiji. To su vrlo vredne uspomene pre svega, a onda i kao materijali od značaja koje možemo i koristiti.
I sve to raštrkano, razumete? Trebalo bi da bude na jednom mestu i da to postane i da bude muzej tambure u Novom Sadu. U Novi Sad, hvala Bogu, dolaze ljudi, dolaze turisti, ima ko će to pogledati, pa i sami sugrađani bi to voljeli da vide. Naravno, pogotovo što ja volim da kažem da je Novi Sad zaista centar tamburaške muzike. Jeste. I vi ste baš dobar naziv dali za tu vašu priču, centar tamburaške kulture u stvari. I mislim da treba baš raditi na tome, na priči. Ja to uvek pričam i to sam kroz knjigu pričao, da je u jednom periodu dva najbolja tamburaška orkestra svirala u Novom Sadu, jedan orkestar na Petrovaradinskoj tvrđavi, jedan orkestar u Točku. Jeste, orkestar Lepog Jovice. Koji je zvanično dobio titulu najboljeg tamburaškog orkestra u državi. Znači, mi sa punim pravom možemo da kažemo da je Novi Sad centar tamburaške muzike. Jeste. I mislim da treba da uđemo svi zajedno u jednu kampanju, da sva društva, sva udruženja, pa čak i Društvo novinara Vojvodine i ostala društva u gradu, da zaista gradu podarimo jedan muzej tambure, pored muzeja fotografije koji čika Boran Mirosavljević gura već godinama. Mislim da i to treba da izguramo, ali ovo su zaista dva dobra primjera za nešto gde bi verovatno svi gosti i turisti koji dođu u Novi Sad vrlo rado otišli da vide i sve te eksponate koje ste vi nabrojali, pa da kažem, eto, ja u svojoj arhivi imam 1300 starih fotografija tamburaša sa ovih prostora, što ću onako nesebično dati da ukrase taj muzej. Nadamo se da će imati, ja mislim da je ova danas priča koja se dešava sa tamburom i koju smo, aj tako da kažemo, ako slobodno smem da kažem, mi negde zavrteli sa čitavom tom pričom oko knjige Tamburaške priče iz davnina i da smo ponovo podigli malo tamburaše u medije i u etar, tako da sad je samo da se to dobro izlobira i da ta priča ode onako To ste u pravu i zahvaljujući vama jeste tako da se malo to oživelo, da se čulo za to i da se o tome priča. Važno je da se priča. Šta? To svaka kafana zna za sebe, ali važno je da se priča. Hoću da kažem da dok sam bio mlađi, u medijima se mnogo više moglo čuti i videti tambura. Sećate se da je gospodin Višeslav radio serijal godinama emisije koja se zvala u Novom Sadu, gde su svi tamburaški orkestri po nekoliko puta nastupali, prezentovali svoj rad, svirali, samim tim zabavljali našu publiku putem medija. Nažalost, moram da kažem da danas je tambura vrlo malo prisutna u medijima. Vrlo malo. Od štampe do TV-a i do radio signala. Ja se slažem da mi možemo sve danas da objavimo na YouTube-u i da to može da bude jedan vid prezentacije ili slušanja muzike. Ali ljudima mora da se stalno nameće nešto, mora da im se pruža prilika da oni čuju da vide za to. Ja to volim često puta tako da iznesem i da kritikujem. Znam da to mnogima ne odgovara, ali to je istina. Zato danas naša omladina ne sluša dobru i kvalitetnu i pravu muziku, nego su prosto zaraženi tom sintetičkom komercijalnom muzikom koja je 24 sata, 365 dana u etru i oni počinju tako i da se ponašaju, tako da govore, tako da se oblače. Od muzike takođe polazi sve. Razumete, to su pravci koji mogu da nas odvode u razne strane. Tu se moramo isto pobrinuti. Opet mi u Centru tamburaške kulture planiramo i po tom pitanju da organizujemo razgovore i teme, čak da odemo do nadležnih gradskih naših vlasti, da popričamo s njima, da se to... Jer ispadne ovako da se mi sramotimo sami sebe i svoje tradicije i svoje kulture, koja u stvari starija od... Sad imamo i napismeno kod knjiga. Starija od Sjedinjenih Američkih Država. Da se na ovim prostorima 2 veka svira tamburaška muzika. Bili ste akter, kao što ste rekli, eto već
da kažemo, slobodno punih 30 godina ste i profesionalno u tamburaškoj muzici. Ako možete da mi kažete neku paralelu kafanske tamburaške muzike pre 30 godina i kafanske tamburaške muzike danas. Vi se ne bavite toliko kafanskom tamburaškom muzikom, ali me to interesuje zbog slušalca i gledalca. Zato što imamo prilike kad smo na promocijama da, ja volim da ponovim tu vašu tvrdnju da je nekad gospoda bila u kafanama, a sada je gospoda na našim promocijama. Tako je. Šta se desilo sa kafanom u zadnjih 30 godina, šta se desilo sa tamburašima i šta se desilo sa tamburaškom muzikom? U suštini što je možda i najbitnije, da li se tamburaška muzika promenila i da li više ona nema slušalaca tih, da li se sad svira neka druga vrsta muzike u kafanama? Sve se promenilo po tom pitanju. Kada mene pitate, i promjena može da bude dobra, može da bude loša. Moj odgovor je loša promjena. Prvo, pre 30 i više godina u kafanama, u bircuzima, u restoranima, u salonima, sve jedno je to, svirali su tamburaški orkestri koji su brojali 7, 8, 9 članova. Vi samim tim imate jedan bogat zvuk, pun svega, glasova, shvatate. Sviralo se tiho. Pazite, koliko se sve okrenulo. Danas imate orkestre 3, 4, 5 je maksimum i svira se jako glasno. Objasnite nama, laicima. Prvo što svira se muzika koja više nije bojemska muzika kad pričamo o kafani. Nego je to upravo ona muzika koju sam malo čas spominjao, komercijalna, sintetička, iz kakvih ružičastih medija koji... Kako vi to možete na tamburi da svirate? Kakvi su to tekstovi? Jel tu ima refrena? Koja je poruka te muzike? Tamburaška muzika je naučila na polako, na lagano, na tiho. Zna se kada, u koje vreme se šta svira. Vi nećete u podne poručiti negde za ručkom romansu da vam sviraju. Nego jednu finu, lepršavu melodiju kao što je starogradska muzika, kao što je nešto po pitanju, neki šlageri i tako dalje. Kao balade danas što nazivaju. Posle ponoći dolaze romanse, astalska muzika, sevdah. Na uvo što se... Na uvo i za bakšiš, jel tako? Da. A to je nestalo. Nestalo jer nema prvo takvih gostiju. Nemate vi više u kafani ni pesnika, ni nikoga. Nema bohemije, nema te hrane, shvatate. I to je vezano u kafanice. Ambijent je... Kada vi svirate u jednom prostoru, recimo, i sada vi gledate taj prostor. Ako u pitanju tamburaški orkestar i sad svirate neku muziku koju smatrate da je prikladno spram toga, to odmah dobija kompletnu jednu priču. To je sve zaokruženo. Pa ako je još dobro piće, još dobra hrana, a najbolje društvo oko vas, vi ste onda srećni. Danas svega toga nema. Danas u svakom prostoru, bilo gde da se nalazimo, da li je to u podrumu, ili je to na nuli, što bi rekli, ili na 3. spratu u nekom salonu, svira se sve isto, sve glasno i sve prepisano sa današnjih medija, a ne ono što jeste tamburaška muzika. Mladi se, nažalost, postoji opravdanje kod njih, oni zarađuju na taj način od bakšiša da, ajde neću reći da prežive, ali pomažu sebi i svojim roditeljima da dok studiraju, dok ne znam nije šta, da imaju koji dinar uz sebe, jer opet vremena su takva da nismo, da kažemo... Znači tamburaška muzika se pretvorila u komercijalnu. Apsolutno. Nema više i srca, i duše. Ima dobrih tamburaša, ima dobrih muzičara, znači ja ne pričam o ljudi, ja pričam o repertoaru i o načinu i gde sve to, shvatate. Naravno da postoje orkestri koji još uvek to dobro rade i to su profesionalci, a to je 2 orkestra u Novom Sadu, opet jako malo. Za toliki grad. Da. Ja sam imao čast i priliku da razgovaram sa Zvonkom Bogdanom i postavio sam mu slično pitanje koje sam postavio i vama i on mi je odgovarao i na kraju je sve zaključio sa jednom reči. Rekao je, gospodine Zorane, danas vam je sve to sterilno. Ispada da je baš tako, da nema emocija, da nema
onoga što je nekad bilo, nekad su ljudi išli u kafanu zbog muzičara, zbog muzike, danas izgleda da niti znamo ko svira kada, u kojoj kafani, ni kad odemo svaki put je druga muzika, ili je isti orkestar, ali drugi muzičari, i muzičari se menjaju. Ja sam to uporedio sa... Od vikenda, da vam kažem, Zoran, od vikenda do vikenda se menjaju, to se zovu danas zamene, idem na zamenu, znate. Znači, to nije kao što je bilo... I to je lepo, to je saradnja i tako dalje, ali kudi kamo su u ona vremena orkestri držali do sebe, hoću da kažem. Da bi neko imao renome da je to. Vi kad kažete orkestar Janike Balaža, sve ste rekli. To nema dalje, orkestar Lepog Jovice. Šta vi mislite da je kod njih moglo za vikend da se promeni? Sad dolazi ovaj, sad ona iz one druge kafane došao da svira. Ne. To je od načina i kodeksa oblačenja do ponašanja i znalo se ko može da priđe kod gosta za sto, koji su to maniri, kako se svira, kako se razgovara. Mi danas sedimo u kafani i sad orkestar je pored našeg stola, to je najveća galama, buka, svi sve čuju, oni tam dobacuju i tako dalje. To nije gubi se samo i kultura. Kultura je stvar koja utiče na ponašanje ljudi u javnom prostoru ili u kafani ili bilo gdje drugdje, to gubimo. Nažalost, mi Novosađani to moramo da se potrudimo da se vrati. Makar donekle da se vrati i da se potrudimo da ovima mladima kažemo ajde mi još nešto pamtimo. Da. Mlade ne treba samo kritikovati, nego treba im prvo dati priliku da nauče, da zaista, ali to je jako teško danas ako se uhvate samo bakšiša. Shvatite, ja sam prošao to sa orkestrom Zorule i sličnih problema je i kod nas bilo, razumete. Bilo je ljudi koji sam svirao i zbog novaca. Otvoreno govorimo o tome, razumete. Ali to nije ta vrsta tamburaške muzike koja se svirala u nekom... Tako je. Evo za kraj, da čitav ovaj razgovor je bio vezan za nešto što vam je obeležilo dosadašnju karijeru i dosadašnji život. Malo ljudi zna da pored tambure da volite vinograd, da volite grožđe, da volite hranu, da ste kulinar, vino. Evo za kraj, ovako da nam kažete, kad imate vremena, šta volite da radite, čime se bavite i šta volite da pripremate da jedete. Zorane, to je meni onako... Ja kad imam vremena, ja sam u vinogradu. A opet znači nemam vremena, jer u vinogradu se puno radi. Hoću da vas predstavim u jednoj Jeste, to mi je hobi, to mi je ljubav. Hrana, zaista volim da kuvam za društvo. Jel volite one stare tradicionalne? Znate šta, ono što muški vole da kuvaju. Znači, to su škembići, to je pasulj, to je gulaš, to je perkels, to je paprikaš, to je riblja čorba, fišpa, to volim da kuvam. I tu ste majstor. Pa sad to vi kažete, imao sam i tu dobre učitelje. Od Đoke Varenike do moj pokojni otac je zaista jako lepo to sve sprema. Od njega sam puno naučio. Od kolege Radomira Grujičića Gruje, primaša, mog kolege pored kog sam sedeo dugo u RTV-u, on je nažalost isto pokojni. Od tih ljudi sam to volao da upijam, da kradem i često kod mene u vinogradu od ranog proleća do kasne jeseni svakog meseca ima, što bi rekli, neki događaj po tom pitanju. Okuplja se moje društvo, tamburaši, prijatelji, kumovi, lovci iz Tovariševa, to su nam dobri drugari. Onda tu bude i nešto i od divljači i tako, volim to. Vino da pravim. Kako imamo saznanje, vinograd ste zasadili? Jeste, 1000 čokoti ima u vinu, dobro je. Zadovoljni ste? Jeste, odseđeno je vino, sad ostaje da malo odleži, pa da se pretače, pa da koštamo, da probamo. Znači, možemo da kažemo da Zoran Bugarski Brica, pored tambure, velika ljubav je vino, velika ljubav je vinograd, velika ljubav je hrana. Jeste. Znači, sve nešto što je autentično za ove naše prostore, za ovo naše podneblje.
Ja mislim da sam uspeo da vas predstavim onako novosadski, da ne kažem salajački. Imali smo tu čitavu priču od početka vaše karijere do današnjeg dana i nekako smo završili sa nečim što je onako svakom čoveku kad ugrabi sat, dva slobodnog vremena dnevno gde ode i ispričali smo našim gledaocima tu neku vašu novosadsku priču. Ja vam se zahvaljujem na današnjem razgovoru i želim vam svako dobro u daljoj karijeri i u životu i nadam se da ćemo se još družiti i da ćete imati prilike da ispričate još neke svoje vaše životne. Hvala Zorane takođe i ja se vama zahvaljujem. Svako dobro. Hvala vam, dragi gledaoci. Evo, gledajte nas u sledećem podcastu. Ja se zahvaljujem još jednom gostu Zoranu Bugarskom Brici i vidimo se u sledećoj emisiji. Laku noć i prijatno.